poslednje veče folklornog festivala u našem gradu. Kakvi su vaši utisci evo posle ova 4 dana? Pa svakako utisci su više nego pozitivni. Naravno ne mogu da kažem da nismo i očekivali da će tako biti. Svi ovi ansambli koji su došli zaista su se predstavili u najbolje mogućem svetlu i zaista hvala im na tome. Već sam spominjao kako su zaista neki od njih prešli zaista puno kilometra da dođu kod nas. Došli su, svakako su opravdali taj naš poziv, a verujem da smo i mi kao domaćini opravdali ta neka njihova očekivanja. Mislim da nije bilo nikakvih problema evo, sva ova 4 dana u našem gradu, bar mi ne znamo da je tako nešto bilo. Danas smo čak učestvovali na raftingu, tako da verujem da će svi oni poneti pozitivne utiske iz Pirota, a naravno ostavili su mnogo lepih utiseka i oni nama. Imali smo priliku i od njih da čujemo da im se od svega u Pirotu najviše dopalo to gostoprimstvo, uopšte ljudi su im se svideli, kažu da su neverovatni. Jeste li opravdali taj epitet koji mi nosimo kao dobri domaćini, šta mislite? Ja mislim da više nego sigurno da jesmo, zaista mislim da je to i najvažnije u svemu tome. 15 godina traje festival, mi nismo imali za 15 godina ni jedan problem bilo kakve vrste vezane za naše goste, bez obzira iz koje države dolaze. Tako je bilo i ovog puta i zaista, mislim, brend Pirota možda mogu da budu i sami Piroćanci koji se zaista ponašaju kao dobri domaćini prema svima koji dođu u Pirot. I na kraju, šta nam predstoji do kraja Pirotskog leta kada je Dom kulture u pitanju? Vi nećete stati samo sa ovim. Naravno, mi 14. odmah uveć imamo ovde na Omladinskom stadionu koncert Ace Pejovića. Koncert počinje u 21 sat, cena ulaznice je 600 dinara. Do početka koncerta, do dana početka koncerta, na dan koncerta je 800 dinara. Narednog dana imamo dečije predstave na Kaleu. Do kraja meseca ćemo imati i školu folklora, tako da ima još dosta interesantnih dešavanja. Naravno da ne zaboravimo bioskop, besplatne filmove u bioskopu, redovne projekcije u bioskopu, tako da pozivamo naše suviđene, neka dođu, neka posvećuju, neka gledaju programe Doma kulture, ali i ne samo Doma kulture, nego i ostale programe u Pirotu.